Srbija pomenuti Švajcarsku? Ja mislim da hoće. Jesmo gledali? Jesmo gledali, bilo je 3-1, posle 3-3 imali smo šanse da dobijemo bar još, da damo da je bar 1-2-3 gola, ali neće sreća i šta se radi. Pa nadam se da ćemo i pobediti, nadam se opet. 100%. Nisam baš pratila, nadam se da će pobediti. Hoćete gledati? Hoću, hoću. Uopšte znam. Pa mislim da hoće pobediti. Naravno ću pratiti. Sa drugarima? Pa Messi je bolje od Ronaldo, to se zna. Zaista ne znam, ko bi bio... Pa dobro, Mitrović je ona glavna zvezda, sad ne znam. Ima stvarno, imamo dobar tim, naravno, kako da ne. Mislim da pobeđujemo sigurno. Da, hoću. Srbija će mora da pobedi, ali... To ja sad kažem zbog vas, ali teško, oni su dobri igrači. Ali ima li bar malo nade? Pa ima nade da stavi Vlahovića, da stavi te malo koji su prodorniji. Mitrović je dobar, statičan i tako. Nisam zadovoljan sa vođenjem selektora. A ja sam stari zvezdaš, kad i on igra još. Oči. Misle da hoće? Da. Hoćete pratiti o takvici? Normalno. Molim? Nadamo se, nada. Nada. Da.